Potpisivanjem ugovora sa predstavnicima udruženja građana završen je javni poziv za njihovo finansiranje iz budžeta opštine Kladovo u 2020. godini. Za tu namenu opredeljeno je 4,6 miliona dinara, dok je finansijsku podršku u ukupnom iznosu od 4 miliona 250 hiljada dinara dobilo 30 projekata od javnog interesa u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja, zaštite životne sredine, socijalne i dečije zaštite, razvoja kulture i opštih usluga lokalne zajednice. Udruženje domaće radinosti Misija Kreativa konkurisala je sa projektom Žene čuvari tradicije, koji je podržan sa 240.000 dinara. Mi u suštini ne bi mogli da funkcionišemo bez te podrške. I naši projekti su tako i usmereni da pomažu ljudima okolo, da se bavimo poslovima koje su od opšte koristi. Tako da nam njihova podrška, mislim, stvarno temeljno znači. Novčanu podršku od opštine Kladovo dobila su udruženja građana na osnovu odredbi pravilnika o načinu, postupku i kriterijumima za izbor projekata koje finansira lokalna samouprava. Opština kao i svake godine opredelja sredstva za udruženja koje imaju svoj plan i program i na osnovu programa komisija određuje opredeljuje sredstva za udruženje. Ove godine je opština Kladovo opredelila 4 miliona i 600.000 dinara. Opredelila je 4 miliona 250 hiljada za udruženja, aplicirala je 30 udruženja i za sva 30 udruženja su opredeljena sredstva za njihove programe koje će utrošiti u narednom periodu na projektima koje je predala. Raspodelom finansijskih sredstava iz budžeta opštine Kladovo stvoreni su uslovi za realizaciju projekata od javnog interesa za lokalnu zajednicu. Predlog nadležne komisije verifikovan je na 20. sednici opštinskog veća u zaključak da korisnici sredstava imaju obavezu da dostave izveštaj o namenskom trošenju odobrenog novca u skladu sa priloženim programima aktivnosti.